zakona za kulturno nasledstvo. Evo ovde. Evo ga ovde. Sakata nego propna. Znači, kultura treba da dostavi na trasata kada ima na objavišta artefakti, stari gradbi, istorijski spomenici na kultura, da ne znam što. I zamislite, nešto ke se gradi vrstije situaciji. Toko kultura ke treba da plate za štetata koja je nastanala su izgradbata na ovije artopatišta. Mnogo seriozno podmetnuvanje koje trebaše da ne uvidime, zato što čl. 47 ne je dostavljen u materijali. Na ovaj način kultura ke treba da isplati za narušivanje tamo na nekoje na objavište sa neprocentljiva vrednost. Od koje sredstva kultura ti ga isplati štetite nastanati od ova situacija? Ovo je preseriozno. Ovo je preseriozno, ovo je podmetnuvanje u ovoj zakon, gdje ima i mnogo takve koje ki ih vidimo ili nema da ih vidimo. Međutim, ako se prašuvame kada se izgubi kultura u međuvreme, evo je kada se izgubi.